Još jedan svetski kongres će se organizovati u Novom Sadu i to narednog oktobra. Veliku zaslugu za to ima predsednik Evropske mreže bezbednih zajednica. Verujemo da će se gosti sjajno osjećati u Novom Sadu i omogućiti nam da pokažemo našu gostoljubivost i profesionalnost. Molim da pozdravite kongresnog ambasadora, profesor dr. Mirjana Milanova. Poštovani dame i gospodo, profesori, kolege, saradnici, prijatelji, zahvaljujem se Kongresnom birovu Srbije na ovom priznanju. Budite uvereni da je ovo priznanje zaista došlo u pravo ruke. Kao ekspert Svetske zdravstvene organizacije za bezbedne zajednice posetila sam više od 30 zemalja širom sveta. Noseći u srcu naš Novi Sad, Vojvodinu i Srbiju, dostojno sam predstavljala i grad i pokrajinu zemlju. Rezultat toga je da smo dobili dve prethodne evropske konferencije bezbednih zajednica 2009. i 2013. godine ovde u Novom Sadu. Prošle godine, krajem novembra, u gradu Nan na Tajlandu, pred 1700 učesnika Svetske konferencije bezbednih zajednica dobila sam veliko priznanje, čast, obavezu i odgovornost da budem nosilac aktivnosti i domaćin naredne Svetske konferencije bezbednih zajednica koja će se održati ovde u Novom Sadu, u Master centru. Generalni pokrovitelj Svetske konferencije bezbednih zajednica sledeće godine je Vlada Vojvodine, predsednik Vlade, gospodin Igor Mirović, a patron konferencije je princeza Katarina Karađorđević. Naravno da svega ovoga ne bi bilo, da iza mene ne stoji jedan solidan tim mojih saradnika i ovog puta želim da pozdravim i njih i da ovo priznanje i čast delim se. Hvala.